Dobro večer, poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Otkos Novosadske televizije. Još malo, pa kažemo nestalo i 2020. godina, ostalo nam je još ova i još dve subote do kraja 2020. godine. Za ovu emisiju pripremili smo video zapise sa terena, o stanju useva, o svemu onom što vas zanima. Imaćemo zanimljive goste, pričat ćemo o zadružnom pokretu, pričat ćemo o udruženju odgajivača ovaca Srbije, pričat ćemo i o proizvodnji suncokreta, tako da su sve to zanimljive teme sa kojima ćemo se družiti večeras i o kojima ćemo pričati. Za sam početak, ono što vas sve zanima jesu cene na produktnoj berzi u Novom Sadu. Imate prilike da pogledate kakva je situacija na ovoj tabeli. Tačnije možete videti da su strelice u horizontalnom položaju i imamo priliku da vidimo da su to cene u stagnaciji. Kod ovih drugih kultura, kao što vidite, na inostranim berzama došlo je do malih pomeranja, ali strelice su na gore, tako da imamo porast cena. Znači, sve što vas zanima na www.agroservice.rs, kada je poljoprivredna proizvodnja u pitanju i kada su cene, sa produktne berze i na produktnoj berzi možete naći. Ono što nas očekuje jeste od ponedeljka Međunarodni poljoprivredni sajam Expo online.rs. Međunarodni poljoprivredni sajam u online izdanju počinje u ponedeljak 14. decembra. Sajam će otvoriti predsjednica Vlade Republike Srbije Ana Brnabić. Svečano je otvaranje u ponedeljak 14. decembra od 10:45 i dovoljno je samo da budete prisutni na Expo online.rs. A ono što sve krasi, kao što vidite na ovom flajeru, kompanija Kite, DOO, štand od 14. do 18. decembra 2020. tokom prvog virtualnog poljoprivrednog sajma Expo Online na www.expoonline.rs. Istovremeno u mogućnosti ste da pratite i štand Kite online sajam na www.e-kite.do.rs, gde su za vas pripremili zaista raznovrstan i bogat sadržaj, specijalne sajamske pogodnosti kao i vredan poklon poručuju iz kompanije Kite. A ono što krasi svakako sve vas se zanima, da je i poklon igra u pitanju. Posetioci koji dolaze na poljoprivredni sajam očekuje i poklon igra. Oni neće izostati ni u online izdanju poručujuća sajma, a vlasnik profila čije objava bude najviše puta podeljena na društvenoj mreži Facebook dobit će na poklon traktorsku kosačicu John Deere, darodavac je Kite DOO. Dodatne informacije i pravila za učesnike u poklon igri bit će objavljena na www.sajam.net kao i na društvenim mrežama Novosadskog sajma. Toliko za ovu najavu, znači iskoristite priliku i budite od ponedeljka 14. decembra na Međunarodni poljoprivredni sajam expoonline.rs. Za sam početak da imamo kakva je situacija sa pšenicom. Bili smo do Sivca, razgovor smo vodili sa uvaženim Minićem, vrsnim poljoprivrednim proizvođačem, a druga priča nam dolazi sa produktne berze. Direktor berze posetio je novo imenovanog pokrajinskog sekretara za poljoprivredu. Razgovarali su o berzanskom poslovanju i svemu onom što će doneti boljitak srpskoj poljoprivredi. To je dve priče koje ćemo videti na početku, a potom u studiju Jelena Nestorov-Bizonj, sekretar Zadružnog saveza Vojvodine. Krećemo sa emisijom. Milina je danas voziti se putevima Srbije. Naime, gde god da bacite pogled, vidite zelenu boju koja obećava. Jer pšenica o kojoj ćemo pričati u dobrom je stanju i kao takva zaslužuje da je u ovoj proizvodnoj godini pratimo od početka do kraja. Mesto dešavanja naše priče je Sivački atar, a sagovornik je vrhunski proizvođač Radovan Minić. Pa ja mislim da pšenica je neizbežna kultura bez koje se ne može. Bez repe možemo, bez suncokreta isto možemo, ali bez pšenice, ječma i tih kultura svaki seljak je na tome preživeo. To su prve koje pare dolaze, nisu to neke pare, ali videlo se sad u prošloj godini da je cena pšenice skočila i
da je cena i na berzi posle bila bolja, tako da ovaj, narod se nije, pravo da vam kažem, ni nadao tako nečemu. Mi smo sve računali tu oko 16 dinara ili jednostavno država izlazila 15-16, to je bilo tako otkupno. I onda ovaj, mi smo to nekako sejali je i nije bilo puno zastupljena. E, ove godine u Sivcu će biti dosta zastupljene pšenice. Inače, Sivčani imaju, ja mislim da to što Sivčani imaju pšenicu, da to malo ko možda proizvede. Prvo mi imamo dobar atar, znači naše zemlje su 60 do 70% pravi černozem. Mi i srbobranski atar su jedni od najboljih atara. Postoje atari koji su, na primjer, bolji za šećernu repu, to je taj deo Kruščića, jedan deo Velikog Stapara, to su malo niže njive koje ovaj, podnose sve. Pravo da vam kažem, kad dođe suša, oni mogu da imaju sve. Mi imamo gornjeg terena dosta i svi ljudi koji su imali ovaj, suncokret, posejali su ovaj, 90% pšenicu. Kako izgleda pšenica koja je posejala? Jeste pa u pšen... posejali bilo kiše? Pa vidite, ovaj, što kaže, stari ljudi što su govorili, kaže, pšenica sije u prašinu. Znači, pšenicu možda posiješ, kad uve posiješ, ona ako se uhvati malo vlage, će gledati nego najgore, ako pšenica krene, a dođe neka suša ili nešto, onda dođe do odumiranja malo da izgubi vlagu ili nešto, ne stvori taj korenov sistem, ali čim stvori korenov sistem, dobro izgledaju pšenice, ove koje sam ja video, moje isto izgledaju dobro, malo sam je kasnije sejao, posejao sam nešto i ječma, to je taj proletno-zimski ječam. Je li više deklarisano ili nedeklarisano sejemo? Sve deklarisano. Sve sejemo deklarisano. Nema više, da vam nešto kažem, naše stare sorte što su bile nekad, što su naše kuće proizvodili, novosadske i šta ja znam, Pobeda je on, ko ima te pšenice, taj može da je seje. Tu može da seješ koliko hoćeš. A ove pšenice koje mi sad uzimamo, ovaj, te su pšenice hibridi, faktički. Hibridi koji ne bi dali jednostavno rod. Dali bi oni neki rod, ali to nije to. Znači, to su jednogodišnje pšenice i vidite i sami da ti svi prodavci nama i govore, sejte deklarisano seme kupovno. I ja to tako i gledam ovih godina, sejem tako, zadovoljan sam. Prošla godina je bila loša za pšenicu, što se tiče roda, nismo tako imali roda, ali u zadnjih 4-5 godina smo, niko nije bio, ja verujem u Sivcu da niko nije bio ispod 37-8 metara, znači 3700-800 kila po jutru, katastarskom jutru. Znači svi su prelazili 7 tona. Kogod kaže da je imao manje, ja mu baš ne verujem. Imamo kombaj, radimo usluge i vidimo šta smo pokosili, šta smo ljudima kosili. Ove godine je bilo. Kvaliteti su ove godine bili fantastični. Ja sam imao 82,5 hektolitara. I da se plati to, kako bi bilo lepo? Pa vidite, ovaj, pa nije to ove godine tako loše bilo. Oko 17 dinara je bila pšenica, pa kad ti rodi 4, dole to ti je, 4 put 7, 20, no, negdje oko 80-90 hiljada, nek odi 30 hiljada, ostaće ti 300-400 evra po jutru, mislim, ko ima svoju zemlju. Imali para na pšenici? Pa ako ostane ovako kako jeste, vidite sami da je gorivo sad opet otišlo gore, da je to sve otišlo, neće biti puno para, ali moramo da je sejemo. Osnova celog života je pšenica. Zaočekivati je da ćemo iz emisije u emisiju imati ovakve priče, jer pšenica je u dobroj kondiciji, vredni domaćini je i tekako čuvaju od štetočina, a kad usledi prihrana, bit će to onda slika za zlatni ram kulture bez koje se ne može i sa kojom je Srbija najponosnija zemlja u ovom delu sveta. A Radovanu Miniću i sivačkim proizvođačima pšenice poruka da traju i da kad god je to moguće nađemo se ovako i pričamo ne samo o pšenici, već i o drugoj proizvodnji, jer od Sivčana se ima šta čuti. Ovih dana pokrajinski sekretar za poljoprivredu Čedomir Božić sastao se sa direktorom produktne berze Milošem Janjićem.
Ovaj razgovor je vrlo značajan, jer pokazuje između ostalog da će u fokusu interesovanja pokrajinskog sekretarijata biti i sve one institucionalne forme koje imaju rezultate u svom radu i kojima ovakva podrška i te kako mnogo znači. Tema za razgovor je bilo na pretek, ali za ovu priliku mi smo izdvojili samo neka od razmišljanja koje ćemo vam preneti citirajući uvažene sagovornike. Tako pokrajinski sekretar za poljoprivredu Čedomir Božić kaže. Veoma je značajno da svako iz svoje oblasti ponudi određeni predlog koji se odnosi na povećanje profita poljoprivrednika prilikom plasiranja proizvoda na tržište. Pokrajinski sekretarijat je usmeren ka obezbeđivanju sve bržeg razvoja poljoprivrede, a u tim nastojanjima je neophodna stručna, tehnička i logistička pomoć svih onih institucija koje se posredno i neposredno bave ovom oblašću, istakao je Božić. Direktor produktne berze Miloš Janjić rekao je ovim povodom da je saradnja sa Sekretarijatom za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo tradicionalno dobra i da smatra da će ova ustanova svojim stručnim potencijalom ponuditi Sekretarijatu svu logističku pomoć kako bi zajedničkim delovanjem doprineli da poljoprivredni proizvođači ostvare što bolji plasman i profit na tržištu. U svakom slučaju jasno je kao dan da povezanost na ovakav način doprinosi boljem pozicioniranju rada i pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu i produktne berze iz Novog Sada, jer samo sa posetama ovakve vrste, sa razmenom mišljenja, dolazi se do boljeg rešenja, do veće upućenosti jednih na druge, od kojih će krajnju korist najviše izvući poljoprivredni proizvođači. Da, nastavljamo dalje. Kao što sam najavio, Jelena Nestorov-Bizonj, sekretar Zadružnog saveza Vojvodine, vaša i moje gošće. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer, bolje vas našla. Jelena, ovakve posete raznih vrsti je bilo, međutim, COVID je učinio svoje i vama je uskratio dosta toga vaših aktivnosti. Međutim, ipak ste dosta toga uradili u 2020. godini, bez obzira na sve poteškoće koje ste imali. Slažete li se s ovom konstatacijom? Slažem se, naravno, ova godina je bila kao ni jedna druga, mislim, ne samo za nas, nego za sve stanovnike sveta najverovatnije, tako da u skladu sa ovim okolnostima uradili smo ono što smo mogli. Mislim, meni je izuzetno drago, obzirom da su izostale razne manifestacije, da smo uspeli ovu našu prvu letnu školu za drugarstvo da održimo i nekako nam je ova godina i u znaku toga da smo želeli da krenemo i u tom smeru i da smo u tom prvom koraku uspeli. Naravno, mnogo aktivnosti koje su vezane za razne sajmove i druge vrste skupova, konferencija su izostale, a s druge strane ovaj deo savjetodavnog posla, zastupanja zadruga i slično je bio kao inače. Ono što je jako zanimljivo, pomenuli ste te škole. Jako je bilo prisutnih ljudi, željnih nečega da čuju. S obzirom, situacija je nametnula tako nešto, pa gde god se organizovalo, vidim da je dosta bilo posećeno. Jeste, bilo je posećeno i trudili smo se da im pružimo jedan kvalitet. Znači, da im pružimo dve stvari. Jedna je da u praksi vide uspešne zadruge, jer videti uspešnu zadrugu i kako ona radi u praksi je sigurno mnogo više od predavanja o tome kako treba da uspešna zadruga izgleda, a sa druge strane smo obezbedili vrhunske predavače, profesora, znamo već, Keserovića, Ilina Vidovića, znači koji su stvarno na najbolji mogući način preneli nova znanja ovim mladim ljudima iz zadruga, tako da mislim da su zadovoljni. Tu bih napomenula izjavu od jednog od učesnika ove prve letnje zadružne škole kada se ona zatvarala, kada su ga pitali za utiske, on je izjavio, sad sam, citiram ga, bačen u razmišljanje, na koju stranu da se okrenem. E, to i jeste bio cilj. Kad pominjate predavače, dosta ljudi se već polako distancirate, ovo te ono, vi ste direktno nauku hteli da prihvatite, hteli ste praksu i mislim da ste uspeli u tome. Pa ja se nadam da jesmo. Mislim, dugoročnu saradnju evo imamo sa jednim timom profesora sa različitih fakulteta, evo profesor Lovre recimo sa ekonomskog, pomenula sam profesore sa poljoprivrednog fakulteta i sa drugih mesta, sa naučnih instituta takođe, za koje smatramo da mogu da mnogo doprinesu našoj praksi. Sa druge strane imamo zadruge koje se nalaze na položaju na tržištu koji zahteva stalno unapređenja.
Tako da mislimo da je pravi način povezati nauku i struku i u krajnjoj liniji danas je znanje najveće bogatstvo. Tako da ako možemo doprineti u nekoj meri da to znanje približimo zadrugarima, bit ćemo veoma zadovoljni u budućnosti. Pominjate zadruge. Danas i jedva da smo uspeli da malo izbacimo te kao recidive prošlosti, taj zadružni pokret i zadruge kao nekad što su bile. Kako to danas izgleda u Vojvodini gde vi bitišete? Pa mi smo na današnji dan, možemo reći, zadovoljni sa slikom koju imamo u zadrugarstvu Vojvodine, imajući u vidu da smo, evo, za razliku i od mnogih naših država u okruženju bivših republika, bolje prebrodili neku tranziciju i ko smo imali, da budemo iskreni, nepovoljnije uslove. Počeš od toga da nismo imali zakon o zadrugama dugi niz godina u periodu kada je on bio potreban, na način kako odgovara zadružnom sektoru. Zadružnu svojinu nismo imali, evo, do 2016. godine praktično regulisanu zakonom na potpuno adekvatan način. Tako da su i zadruge imale problema u praksi zbog toga. Međutim, one su se pokazale kao veoma vitalne, uspele su da prebrode te teškoće, postoje one koje nisu, ali u krajnjoj liniji to je slučaj i kod drugih privrednih subjekata, tako da mi danas imamo jednu dobru pokrivenost zadrugama po naseljenim mestima, ali naravno uvek još ima i daljeg prostora za unapređenje. Koji su problemi po vama pojedine zadruge koje prate? Od vraćanja zemljišta, vraćanja onog, da ne kažemo, pre nekad, sećate se i sami znate da još postoji u pojedinim društvena imanja, društvena zemljište, vodi se kao društveno, međutim to je zadružno. Da li još ima takvih problema i kako ih rešavate? Pa evo, poslednjih nekoliko godina je mnogo takvih problema rešeno, a posebno u pogledu upisa zadružne svojine. Konkretno, većina zadruga je podnela zahtev za upis zadružne svojine odmah 2016. kada je po zakonu imala mogućnost za to. Kod svih zadruga koje su i nakon 2 do 3 godine posle početka primene zakona imali problema u tome, u Ministarstvu privrede na radnoj grupi koja prati rad zadruga je donet zaključak da će se pomagati tim zadrugama, konkretno kod organa kod koji se njihov predmet nalazi. Tako da smo se kao Zadružni savez Vojvodine u to maksimalno uključili na način da za sve zadruge za koje postoji problem se obraćamo Ministarstvu privrede i Republičkom geodetskom zavodu sa zahtevom za urgenciju za ubrzano rešavanje predmeta. Nakon toga se Ministarstvo još dodatno obraća Republičkom geodetskom zavodu u Beogradu, tako da smo na taj način uspeli mnogo predmeta da ubrzamo. Još uvek ima nekoliko nerešenih, sad ih je manje od 20, tako da smo došli sad već na neku liniju da možda 5-6% zadruga još uvek ima nerešen status zadružne svojine u smislu da nije pravosnažan upis. Što se tiče ove druge teme, povraćaja imovine, tu napretka nema. Isto je kao što je bilo i ranije, i dalje postoji velik broj zadruga, više od 20, koje vode postupke za povraćaj zadružne svojine, mnoge od njih duže od 20 godina. Tako da to je nešto na šta mi i dalje apelujemo, da bez obzira na kom nivou, kod kog organa se taj predmet nalazi, jednostavno da se ubrza. Pre neku emisiju smo objavili slučaj iz Kleka. Šta se tu dešava? Koliko ste vi uključeni tu kao Zadružni savez? Upoznati smo sa tom situacijom. E pa to je jedna specifična nova situacija za koju nemamo saznanja da se ranije tako nešto desilo. Naime, zadruga Agroklek iz Kleka nam se obratila sa informacijom koju ste evo i vi preneli javno. Znači da imaju problem sa tim da Agencija za restituciju iz njihove zadružne zemlje pokušava da vrati podnosiocima zahteva za restituciju imovinu. Mislim, to je jedan slučaj koji nas je ovako, da kažem, i zatekao. Ne vidimo razlog zašto se agencija opredelila da uopšte ulazi u zadružnu svojinu po ovom pitanju, a posebno imajući vidu Zrenjanin kao opštinu gde Klek i pripada kao naseljeno mesto, gde ima na pretek zemljište u državnoj svojini. Naravno da su podnosioci zahteva za restituciju na mestu i da su oni trebali biti, da budemo iskreni, davno rešeni. Znači, to je jedna od oblasti u kojoj se, između ostalo, kasnije uređenju svojinskih odnosa. Ali s druge strane, apsolutno nema osnova da se to zemljište uzima od zadruge i to tamo gde je upisana zadružna svojina po aktualnom zakonu. Tamo je jedan na jedan zadružna svojina, jer direktor Bokić nam je to rekao da je to... Upisana je zadružna svojina i to je upisana po ovom aktualnom zakonu.
Znači nije to ni neki upis koji se vuče iz nekog ranijeg perioda pa da zahteva neka preispitivanja, jednostavno je pravosnažno upisana i to je jedan od primjera da ipak znači, postoje neki pojedinačni slučajevi gde se i dalje oblik zadružne svojine ne shvata kao ravnopravan sa drugim oblicima svojine. Što je i po ustavu i po zakonu. Tako je. Jedna od aktivnosti je 500 sela, 500 zadruga, gde ste i vi aktivno učestvovali sa ministrom Krkobabićem. Da. Koliko ste tu zadovoljni? Pa sa tim projektom smo evo izuzetno zadovoljni. Znači u protekle tri godine, sa izuzetkom ove godine usled ove opštih okolnosti, znači u Vojvodini je velik broj zadruga zasnovalo nove investicije na bazi tih sredstava koja su bila opredeljena znači po konkursu koji je pratio program 500 zadruga u 500 sela. Generalno na nivou čitave Republike Srbije velik broj zadruga je dobio sredstva i jako je dobro što su ta sredstva dodeljena za investicione svrhe. To je ono što bih stvarno pohvalila jer zadrugama investicije nedostaju. Sa druge strane, ovaj program je bacio jedno novo svetlo na zadruge. Znači, da se one prepoznaju kao nosioci razvoja sela, što stvarno jeste njihova uloga. Znači, nisu one samo tu radi svojih zadrugara, nego su tu i radi šire lokalne zajednice i mi smo veoma zadovoljni u zadružnom sektoru što je od strane tadašnjeg sad kabineta za regionalni razvoj upravo zadrugarstvo i prepoznato kao način za oživljavanje sela i za ostanak mladih ljudi na selu. I novo ministarstvo je sada formirano gde je gospodin Krkobabić sad tu. Ja mislim da će ta saradnja nastaviti i dalje. Mi smo uvereni da će se ta saradnja nastaviti, čak i da će se proširiti. Imajući u vidu da je to sad ipak jedno ministarstvo sa kompletnijom infrastrukturom, tako da smo uvereni da će se ovaj program 500 zadruga u 500 sela nastaviti, a da će biti i drugih programa koji će na svaki način uticati pozitivno, ne samo na zadruge, znači nego i za sve stanovnike sela koji su definitivno kod nas zapostavljeni u odnosu na stanovnike gradova. Kako oformiti jednu zadrugu po novom zakonu, Jelena? Šta je to? Mi uvek pričamo o tome, ali vrlo malo se na tome radi. Da li je to i da li ono nepoverenje kod ljudi ili nemanje sredstava ili nešto drugo? O čemu se radi? Pa kod nas se na tome dosta radi, to bih vam rekla, evo čak to bih volila da istaknem evo ove godine, znači kada je dosta toga bilo usporeno ili čak i u stagnaciji, osnivanje zadruga nije stajalo. Evo konkretno, znači u službi Saveza, u pravnoj službi uvek se osnivaju nove zadruge na inicijativu pojedinaca koji dolaze. Ovo već to sada kažete da nemaju javnosti, zato sam i ovo vas i pitao. Da, zadrugu je jednostavno osnovati, znači pet fizičkih lica koji su znači u nekoj delatnosti, konkretno kad govorimo o zemljoradničkoj zadruzi, onda u poljoprivredi, znači koji po mogućnosti imaju svoja gazdinstva ili su članovi gazdinstava, mogu formirati zadrugu. U ugovoru i osnivanja i zadružna pravila koje oni usvoje na svojoj osnivačkoj skupštini su dalje osnova za njihov rad, a evo mi pružamo svim potencijalno zainteresovanim zadrugarima savjetodavnu ulogu, znači u svakom smislu i sve informacije koje će im pomoći u odlučivanju, da li da osnuju zadrugu i ako se odluče na osnivanje zadruge, tu smo da im pomognemo u tome. Rekao ste i ove godine, i pored svih poteškoća osnivaju se zadruge. Da, osnivaju se zadruge. Istakla bi da imamo dosta novih zadruga koje su specijalizovanog tipa i čak i zadruga koja, evo tako da kažem, izlaze iz neke one samo primarne poljoprivredne proizvodnje. Tako da čekamo da zažive pa ćemo ih hvaliti. O značaju zadruga u selu ne treba puno ni pričati jer zaista bez zadruge danas selo teško da može da opstane. Pa to je uvek bilo tako. To se sad u nekim kriznijim periodima više osjeća i više primećuje u svakom slučaju. Evo, možemo sad videti da su i zadruge u vreme ove epidemije na proleće, recimo, jako mnogo doprinele baš u toj socijalnoj ulozi i prema starijim stanovnicima sela koji su tada imali ograničenja kretanja, a mnogi od njih kao poljoprivrednici su trebali da urade, znači sve postoje u prolećnoj setvi i upravo su se zadruge naše tu da im pomognu, nezavisno od toga da li su ti poljoprivrednici njihovi članovi, kooperanti ili nisu uopšte udruženi sa zadrugama. Tako da su one konkretno, znači, se prve našle na terenu kao pomoć u poljoprivrednoj delatnosti, ali isto tako i u drugim oblastima, tako da su mnogo od njih u lokalnim crvenim krstovima, u medicinskim ustanovama pomagale što robom, što finansijski i pokazale neki svoj doprinos lokalnoj zajednici. Mnogi formiraju udruženja.
znate i sami udruženje, bit će nam ovde gosti posle vas udruženje, predstavnici udruženja odgajivača ovčara Srbije. Koliko bi to takvo udruženje trebalo da se ugledaju i da formiraju zadruge? Da, šta je jedno vaše viđenje? Da, evo, vas razgovarala pre emisije sa njima. Mislim, prvo je pohvalno što su se organizovali. Svako udruživanje je dobro. Dobro je što su napravili udruženje, ali sad kad počnu da rade kao udruženje, ne samo oni, nego i svi ostali, jako bi bilo dobro, znači, napraviti i zadrugu i raditi ove poslove koji su u privrednom delu preko zadruge. Udruženje služi apsolutno prvo da se ljudi okupe oko jedne ideje, teme, cilja i da u krajnjoj liniji pošalju svoje neke zahteve, mislim što smo mi malo možda već i smetnuli suma, prema onima koji su nosioci politike koja je za njih bitna, a sa druge strane zadruga je ta koja nastupa na tržištu. Zadruga kao privredni oblik organizovanja njima može doprineti u onome zbog čega se oni u suštini udružuju, u ostvarivanju njihovih ekonomskih interesa. Tako da te udruženje i zadruge jesu komplementarne, ali radi nastupa na tržištu treba ići u formu zadružnog organizovanja. I u okviru udruženja da se ima zadruga? Jeste, jeste. Mislim, ima mnogo primjera gde postoji udruženje, znači u određenoj oblasti, ali znači ti članovi udruženja su se odlučili da osnuju zadrugu. Nekad to nisu svi članovi udruženja. Nekada se izdvoji neka grupa koja je možda aktivnija ili, što bi se reklo, spremnija za tržište, možda bolje rečeno, pa osnuju zadrugu i kasnije im se mogu naravno i drugi priključivati. Ili tim i takvim pomažete isto, savjetodavno i sve? Da, apsolutno. Mislim, pomažemo u svakom smislu reči. Tako da svako ko je zainteresovan, znači za osnivanje zadruge ili razmišlja da li se u njegovoj nekoj delatnosti vredi udruživati, može se uvijek sa nama konsultovati, što se kaže, vrata su nam uvijek otvorene. Pri kraju razgovora, kraj je evo već 2020. godine, što bi rekla, ne ponovila se kad je ova pandemija u pitanju, podvlačite crtu, siguran sam, na vaš rad. Da. Šta ima tu da se istakne? Pa ova godina je, kažem, bila malo specifična zbog opštih uslova poslovanja. Što se tiče zadruga, mi smo zadovoljni. U ovoj godini prvenstveno činjenicom da nisu prekidale svoje poslovanje. Znači, za razliku od mnogih delatnosti, nažalost, koje će tek doživeti krizu posle ove godine i znači situacije koja nas je sve zadesila, zadruge nisu u toj poziciji, što je dobra strana priče. Naravno, kada je kriza, ona se na svakog direktno, ako ne direktno, onda indirektno odslikava, ali mi se nadamo da će sledeća godina biti i bolja. To sve važi naravno i za naš rad i da ćemo uspeti da organizujemo i neke konferencije i manifestacije koje ove godine nismo bili u mogućnosti. 2021. na pragu. Jeste, i nadamo se da će biti za sve nas bolje od ove i da ćemo, što se kaže, zajedno ići u neke nove radne pobede. Puno hvala što ste bili gošća emisije Otkos i družit ćemo se u narednom periodu da uvek informišemo javnost, kao što ste malo pre rekli da osnivaju se zadruge, ali vidite da nema u javnosti, zato i nismo informisani. Tako je. Hvala i vama. Jelena Nestorov-Bizonj, sekretar Zadružnog saveza Vojvodine, bila je vaša i moja gošća, a idemo da pogledamo EPP blok i da vidimo kakva je situacija na terenu kada je vađenje šećerne repe i prerada u pitanju. Bili smo do šećerane u Vrbasu, a sagovornik nam je bio direktor Miljevića. Potom, kao što smo rekli, u studiju će biti Marko Janković, predsjednik Udruženja odgojivača ovaca Srbije, i Hadži Saša Janković, član upravnog odbora ovog udruženja. Štedi i pobedi. Dinarska i devizna štednja. Čekamo vas u preko 180 ekspozitura u Srbiji. Banka Poštanska štedionica. Najduže se znamo. Kada je šećerna repa u pitanju, onda jedna od adresa tim povodom je i šećerana u Vrbasu.
Zapravo, jedan ovakav gigant u sastavu kompanije Sunoco ima podatke o prinosima, o kvalitetu, o svemu onome što interesuje javnost, ali pre svega proizvođače slatkog korena. Sagovornik na ovu temu nam je direktor šećerane u Vrbasu, Rade Miljević. Mi smo, da kažemo, pri kraju kampanje, znači danas je 100. dan kampanje, tako očekujemo da do kraja godine završimo kampanju. Do sad smo preradili nekih 630.000 tona šećerne repe u našoj fabrici ovdje u Vrbasu. Očekujemo da to bude nekih 800.000 tona, da kažemo u narednim danima, da kažemo to dovezemo u fabriku i preradimo. Što se tiče same godine, sama po sebi, da kažem, bila specifična od samog proleća i onih, da kažemo, mrazeva, koji su jako štetili šećernoj repi, kasnije sama vegetacija, bilo je jako dosta problema. Uspeli smo nekako da izguramo do kraja i da tu, da kažemo, repu privedemo, da kažemo, sa nekim dobrim prinosima. Znači, što se tiče šećerane u Vrbasu, naši prinosi su, da kažem, prosečni neki 58,50 tona po hektaru čiste repe, digestija je 15,65. I kažem, očekujemo, kažem, do kraja godine da završimo kompletnu preradu šećerne repe u fabrici. Što se tiče proizvođača, za sada imamo jako povoljne, da kažem, odjeke, tako da su zadovoljni u odnosu na prethodne godine, dobri su prinosi, dobro smo čuvali i od crkospore repu, tako da stvarno smo ove godine se maksimalno angažovali i moji, da kažem, kolege tu iz sirovinskog sektora i ostali kolege na terenu, bili smo baš prisutni jako puno i pomagali smo proizvođačima da bukvalno izguramo tu proizvodnju šećerne repe ove godine i stvarno uspeli smo da u Vrbasu da proizvedemo nekih 160.000 tona, nekih 60.000 tona smo prebacili u druge dve fabrike, Pećinci i Kovačicu, baš zbog toga da bi malo smanjili pritisak jeste i tako da bi stvarno uspeli da tu repu do nove godine preradimo. Mada je rano praviti planove za sljedeću sezonu, ipak smatramo da nije na odmet od uvaženog sagovornika čuti o ovome nešto. Mi smo već skoro, da kažemo, u julu mjesecu krenuli neka preliminarna ugovaranja za 2021. godinu, bukvalno od augusta mjeseca smo krenuli sa novim ugovorima i krenula je kampanja. Znate sami, kad je kampanja, tu imamo jako problema ako dovoze i ove repe i logistike i svega ostalog, ali bukvalno uzgradu s to smo i ugovarali. Što tiče šećerane u Vrbasu, mi smo za sada već ugovorili nekih oko 4200 hektara, očekujemo, da kažemo, da do kraja godine dođemo nekih 6500 hektara, s tim naračunajući, da kažem, imanja i grupacije, velike sisteme, znači MK Agrar, Matijevića, šta znam, Alimeksa, koji već sarađuju sa nama, tako da mislim da što se tiče Vrbasa i ovoga područja, da ćemo mi i ove 2021. godine očekujemo opet nekih, da kažemo, 14.000 hektara, kao što sam i ove godine smo imali 14.650 hektara, tako da očekujem da je sljedeće godine tu između 14.000 i 15.000 hektara bude ugovoreno za šećeranu Vrbas. Što se tiče same kompanije Sunoco, mi očekujemo, imamo neki, da kažem, plan da ugovorimo nekih, da kažemo, 32.000 hektara. Koliko ćemo uspjeti, vidjet ćemo, trudit ćemo se maksimalno, bukvalno ićemo, da kažemo, od proizvođača do proizvođača i probati da ih animiramo i, da kažemo, da ih vratimo u proizvodnju šećerne repe. Samim tim, znači, sa nekim ljudskim odnosom prema njima, a i stručno i bukvalno i pomaganjem finansijski svega toga da se opet vrate u proizvodnju šećerne repe. Malo pre ste spomenuli ugovor za 2021. i cenu i uslove. Kakvi su to uslovi? Pa to su uslovi, da kažemo, po meni su uslovi, znači veći su u odnosu na prethodnu godinu na taj pola gratis semena što dajemo po hektaru, znači za setu šećerne repe. To je, da kažemo, to je cirka oko 1,5 euro, jel, da kažemo, tako da sad ako računamo 34, znači to ispada neki 35,5 eura, bukvalno će biti plus PDV i te, da kažem, marže za organizacije. Tako da to u odnosu na, kažem, na 2020. godinu, to je neke povećanje ceme, ali eto, koliko može šećerana se trudi da maksimalno izađe u susret proizvođačima kako bi opstali u toj proizvodnji šećerne repe. Nažalost, nema subvencija, kao što ima na zapadu. Pa, nažalost, nema subvencija. Da kažem, znate sami da u Hrvatskoj imaju subvencije od 600 do 900 evra, a na kraju opet u Hrvatskoj nema proizvodnje šećerne repe. Mađarska je ostala na jednu šećeranu koja može da seje samo 15.000 hektara, a više ni hektar ne može da seje u Mađarskoj. Mi ovdje u Srbiji, da kažemo, trudimo se da ostanemo na nekih tih,
da kažem 40.000 hektara, dogod imamo proizvodnju našu, da kažem, i našu proizvodnju šećerne repe i našu šećernu industriju, ja mislim da ćemo opstati. Imamo jako veliku mogućnost, zato što u okruženju, eto kažem, Hrvatska će se bukvalno ugušiti svoju proizvodnju, ostaće Mađarska na neki 15.000 i okolne zemlje oko nas, niko nemaju se proizvodnju šećerne repe, tako da je to i neki, da kažem, naš regionalni cilj, da bukvalno mi na ovoj regiji snabdevamo i ove druge, da kažem, države koje su u našem okruženju, koje da kažem, imaju potrebe za šećerom. Tako da, mislim da budućnost šećerna repa ima u Srbiji i treba da ostane. To sam te da vas pitam, da li će šećerna repa opet biti kraljica naših polja? Ja se nadam da hoće, ali očekujem, kada vidite sami, da su jako niske cene šećera na svetskom tržištu, ali to se nikad ne zna. Znači, bukvalno znate i sami da je nekad šećer bio i 700 evra po toni, sad je, da kažemo, 380, znači, bukvalno duplo manje. Nekako nadamo se i da kažemo, očekujemo da šećer dođe nekih 500 evra, to bi bilo baš dobro i za nas i za proizvođače, tako da bi mogli da damo veću cenu i da kažem, bilo bi već bolje i ulaganje, sve tako da bi bilo svima dobro. Nadamo se, očekujemo da dođe to vreme, tako da kažem, opstajemo koliko možemo, mi se trudimo maksimalno da pomognemo proizvođačima u svim segmentima. Cena šećera danas vidimo u trgovinama 70 kusur dinara, što... Pa vidite i sami cena, 70 dinara, naša proizvodna cena je jako visoka, znači sama prodajna cena je niska, imate tu trgovačke marže koje su velike, mislim šta da vam kažem, jako je niska cena, ali eto, što se tiče šećerne industrije, što se tiče Sunoka, mi ćemo maksimalno izaći sa cenom prema proizvodnjačima, koliko god budemo mogli da ta proizvodnja šećerne repe ostane u Srbiji. Šta je poruka poljoprivrednicima? Poruka poljoprivrednicima, znači, da seju šećernu repu, da šećerna repa je, što si rekao malo pre, kraljica ratarskih kultura i nadamo se da će tako ostati i da će biti dobra proizvodnja, s dobrom proizvodnjom imat će i dobar profit. Slatka ili gorka ova kampanja 2020? Ja se nadam da će biti slatka i mislim sa nekim da kažem odjecima od proizvođača, za sad je slatka. Kad je u pitanju prinos i cena, onda proizvođači zadovoljno trljaju ruke, jer šećerna repa je i ove godine pokazala određenu stabilnost u prinosu, u kvalitetu i u ceni. A ovo poslednje, cena je zadovoljila ambicije onih koji su radili ovaj posao, koji ga rade zapravo već godinama i koji će ga raditi, jer kako kažu oni veliki, jednom sa šećernom repom na njivi, uvek sa šećernom repom na njivi. A što se tiče naših domaćina iz Sunoka, oni po starom, dobrom običaju ispunjavaju sve dogovoreno i sa te strane dobar su oslonac proizvođačima, siguran pre svega u svakom pogledu, a to je danas i najvažnije, imati siguran otkup i dogovorenu cenu. Čuli ste kakva je situacija kada je šećerna repa u pitanju, a ako bude prilike, kompletan intervju sa gospodinom Miljevićem daćemo u nekoj od narednih emisije, jer imali smo još pitanja oko opstanka šećerana, oko cene šećera na svetskom tržištu, oko svega onog što očekuje naše poljoprivredne proizvođače, proizvođače šećerne repe, proizvođače slatkog korena, šta ih očekuje u 2021. godini kada je ova proizvodnja u pitanju. A kakva je situacija kada je ovčarstvo u pitanju? Pričamo sa Markom Jankovićem, predsjednikom Udruženja odgojivača ovaca Srbije, novo osnovanim udruženjem. Dobroveče da vam je došao. Dobroveče vama i svim vašim gledalcima. Marko, prvo hvala što ste odazvali pozivu i čestitke za jednu ovakvu organizaciju. Malo pre sam pričao sa Jelenom o vezi udruživanja i onog zadružnog i ovog drugog pokreta. Predstavite prvo Udruženje odgojivača, pa ćemo onda dalje da razvijemo dalje priču u jednom smeru drugačije. Pa evo ovako, mi smo osnovani 9. avgusta ove godine, relativno mi smo jedno mlado udruženje, tek 4 meseca postojimo. Mi smo prvo krenuli ovu priču da vidimo da li su stvarno naši interesi zajednički, da se malo upoznamo, mi prvo moramo da prohodamo, jel te, da idemo laganim koracima.
da bismo videli da li smo u mogućnosti uopšte da pređemo kasnije u jednu specijalizovanu zadrugu, kao što je Jelena malo pre rekla. To i jeste jedan krajnji cilj uopšte. Da, kako ste mišli na ideju sada da se organizujete na nivou Srbije? S obzirom da, verujte mi, od kako radim ovaj posao, ima na hiljade udruženja u Srbiji. Neko bi rekao slučajno, ali ništa zapravo nije slučajno. Sve je to krenulo pre svega kao jedna prepiska na internetu, u komentarima, izazvana ovom katastrofalnom situacijom u ovčarstvu, gde su odgajivači se žalili jedni drugima o svojim problemima. Da bi se ispostavili da je to stvari jedan zajednički problem. Zatim iz tih prepiski preko internet portala stvorila se neka Viber grupa, gde tad mi je mene neko ubacio tu Viber grupu, to je svega bilo možda desetak članova, da bismo danas imali 200 članova u toj grupi. Naravno, onda mi smo nastavili u toj grupi opet komentarima da se obraćamo jednim drugima, pa trebalo bi ovako, trebalo bi onako, i na kraju smo došli na tu ideju da bi najpametnije u stvari bilo da mi se nađemo, da sednemo i da porazgovaramo jedni sa drugima, što se i dogodilo tog 9. avgusta. Ja sam samo predložio da to bude mesto odakle ja potičem, to je Donja Sabanta nedaleko od Kragujevca. Mi smo se našli, seli, razgovarali smo i svi ti problemi koji su mučili svakog pojedinačno, to je u stvari jedan zajednički problem, a ove godine to je bio jako loš plasman jagnjeni. Loša cijena, ove sad više i nemamo otkupa. I sad da krenemo od članova. Ko su članovi? Pa ćemo se vratiti na otkup. Ne bežimo od nijedne teme, ali ko su prvo da predstavimo udruženje? Jer znam da ovde po Vojvodini imamo desetak udruženja, po Srbiji 30-ak, 40-ak, pa svako vuče na svoju stranu. Ovo je, hteli ste jednu centralno udruženje da oformite. Tako je, pa to je specifično. Jeste, mi smo jedno udruženje koje je tog republičkog karaktera. Znači, svi su dobrodošli? Apsolutno svi, svaki odgajivač koji se bavi ovčarstvom, koji čuva ovce, dobrodošao je. Mi imamo, da, ono što je mene iznenadilo tog dana jeste to što su ljudi došli sa svih strana iz čitave zemlje. Znači, ljudi su prevalili put preko 300 km da dođu na taj sastanak i naravno da su svi dobrodošli, bilo iz kog mesta. Koliko ovaca sada kad saberete imate? Trenutno mi imamo nekih 100 registrovanih članova. Samo da napomenemo oko te registracije, trenutno ona se vrši putem interneta i veliki broj odgajivača nema e-mail, jer je neophodan e-mail za registraciju, tako da imamo 100 registrovanih članova koji su ostavili svoj e-mail, a imamo još nekih možda 50-ak pristupnica koje su ispunjene, njih vodimo u drugim knjigama. Ja se nadam da ćemo uskoro napraviti neki program gde ćemo moći to sve da objedinamo. Imamo nekih 10.000 grla sad trenutno na stanju. I ono što svakako muči sve vas jeste taj otkup jagnjadi. Šta se dešava tu? Ove godine sad mnogi... Pandemija je učinila svoje. Tako, znači to je sasvim sigurno da je pandemija uticala na ovu situaciju. Međutim, ja se sećam čak i prošlog leta nije baš bila neka bajkovita cijena. Jeste spasila ta nova godina, tad je bila super cijena. Međutim, nakon ove poslednje nove godine to je samo nizbrdo išlo. Kako je situacija? Je li imate razgovor sa nekim prerađivačima, otkupljivačima, nešto? Imali neko na tome? Ko su kupci faktički? Ono što smo mi pokušali od kada smo osnovani, to je da stupimo u kontakt sa klaničarima, što smo i učinili. Dobili smo par klaničara iz Beograda koji su spremni i dalje su spremni na saradnju. Evo, ja sam se baš prije neki dan čuo sa jednim od njih, gde čovek koji je od nas bio spreman da uzima 50 jagnjadi nedeljno. Mi smo se čuli pre neki dan gde on kaže da je 19 jagnjadi koje je uzeo klao 20 dana. Znači, to je maltene jedno jagnje. Znači, nema potrošnje? Čak ni za njih nema. Znači, restorani su zatvoreni, nema slavlja, nema veselja. Znači, jednostavno ne funkcioniše. Kako to utiče sad na ovčare? To utiče katastrofalno na ovčare. Ljudi su maltene bespomoćni. Više nije pitanje oko cene, ja mislim da bi sad dali pitanje samo da ih sklone iz svojih, jer ide zima, potrebno je dosta hrane, odgajivači su jednostavno zabrinuti šta da rade sa tom jagnjadim. Tako da ne znam šta će biti ishod u ovoj situaciji. Vi nam dolazite iz Šumadije. Da.
jedno dve slike imamo, evo to je Bane poslao, iz, sneg se vidi, ili pao jeste. Sneg dole, vidim. Po... Pa kod njega očigledno jeste. Kod tamo je ima, znači kakva je tu situacija po tom pitanju hrane, da li će uspjeti da obezbede ljudi dovoljno hrane, da li, što spominjate sve to, i kakva je situacija sa subvencijama? Pa ovim, da kažem, manji odgajivači, oni pretpostavljam da obezbede hranu, ali pitanje je šta je sa ljudima koji imaju od 100 pa veći broj grla. Evo ja, pre nego što sam došao kod vas ovde u emisiju... Vi ste iz Kragujevca došli, tako da... Da, ja sam iz Kragujevca došao i prevashodno došao sam na poziv jednog od... On još uvijek, mislim da nije naš član, ali prati naše akcije putem Viber grupe, tako da sam dobio poziv da dođem u njihovo mesto koje se zove Mošorin. Da, jedno od jačih... Tako, ja nisam, stvarno sam, mislim... Stečarskih krajeva. Jako teška situacija, ali ja sam nekako oduševljen tim ljudima što sam ih upoznao tamo, jer tu je bilo nekih desetak ljudi, verujte mi, niko nema ispod 500 grla. Jedan ogroman broj i baš sam ih pitao šta, kako vi za hranu, šta... Oni žive jednim nomadskim načinom života gde su preko cijele godine... na polju i sad smo razgovarali isto po tom pitanju subvencija. Mi koji imamo matičene ovce, mi primamo 7000 dinara po grlu. Jeste tačno da subvencije kasne, ljudi čekaju po godinu dana, čak imamo neke odgajivače koji su nam pisali da nisu dobili za 2019. pa smo mi to pisali upravi za agrarna plaćanja. Ali ono što je sigurno, to je da te subvencije legnu. Znači, kad tad, one će doći. A što se tiče ovih, malo pre da se vratim na ove odgajivače iz Mošorina, oni nemaju nikakve, jer nisu im matične stada. Međutim, oni, kroz razgovor, ja sam vidio da oni ne traže nikakve subvencije, ali uzeći obzir okolnosti kako oni žive, kako čuvaju ta grla, oni bi bili zadovoljni sa bilo kojom vrste pomoći, pa makar bilo to neki 2-3 hiljade dinara. Njima bi to jako puno značilo, tako da ćemo videti, zauzet ćemo se i za njihovu borbu. Kada sagledaš sad genetski potencijal i sve to, kakvi smo tu? Pa šta da... Jer družite se, razmenjujete mišljenje, zato vas to i pitam. Mi i... da li smo dostigli taj neki evropski vrh, tako da kažem, ili još kaskamo? Postoje odgajivači kod nas koji se bave profesionalno genetikom. Ima par njih koji prate tu genetiku i koji se bave uvozom kvalitetnih priplodnog materijala. Međutim, kod nas ima jedan taj problem što vi možete te minđuše da kačite kako hoćete. Kada su, recimo, ta takmičenja izložbe u pitanju, kod nas uglavnom, koliko ja znam, sad možda ja grešim, uglavnom se gleda taj eksterijer, taj izgled tih ovnova. Međutim, mi imamo jedan, to se zove pedigre, koji svaki ovan posjeduje, dozvola za pripust, i u tom pedigreju su neke karakteristike za to kvalitetno grlo. Međutim, ja ne znam koliko od nas, ja prvi mogu da kažem da ja to ne radim, gde se prilikom svakog jagnjena beleže i težina i kada se ovce šiša, meri se količina vune, znači svi ti parametri. Ja ne znam da li to kod nas baš neko tako radi. U toj knjizi da uvedete da, kompletno. Mislim da dosta toga imamo mi da radimo po pitanju genetike kod nas. Koliko bi značilo da imamo sad jednu tu klanicu ili nešto u sklopu vas, poljoprivrednika, to je stočara koji se bavite time? Pa... Koliko bi vam to značilo da sad, da se dobije dozvola, da ima neka, bar takva, neka inicijativa prema tome, kad imamo toliko mesa? Mi smo pokušavali, evo sad u ovom periodu, da, jer mi zaista imamo dosta ponuda što se tiče izvoza, ali ono što je problem je što kod nas u Srbiji postoje samo 4 klanice sa izvoznom dozvolom za Evropsku uniju. Naravno, mi smo i kontaktirali, ali oni su u svojim obavezama, ne mogu da stignu da podmire domaće tržište, tako da mi još uvek ne možemo nikakvu saradnju da ostvarimo sa njima, ali verujte mi da nama, odgajivačima i prevashodno udruženju, ta klanica bi puno značila i to je nešto na čemu ćemo mi sigurno raditi. Znači da mi, ukoliko ne možemo da ostvarimo nikakvu saradnju sa klaničarima ovde kod nas, mi ćemo pokrenuti to pitanje i stremit ćemo ka tome da mi sami uradimo jednu klanicu
i gde će odgajivači moći, znači, kada stigne jagnje do određene kilaže, da nema potrebe da razmišlja da li će mu doći nakupac, da li će imati gdje da proda. On zna da je proizveo toliki broj jagnja, gdje je potrebne kilaže, on zna da će sutra moći da odveze to jagnje u tu klanicu. A koliko bi značilo da se ima recimo udruženje Agroprofit koje se bavi tovnim govedarstvom i zaista dosta dobro urađeno po tom pitanju, čak i razgovor sa inostranim kupcima, sa svima tim, koliko među sobom možete sad sa tim raznim udruženjima i njihovo iskustvo da privučete? Pa, mi gledamo iskustvo i drugih udruženja, kako i kod nas u Srbiji, tako i van Srbije. Ja opet moram da kažem, stalno se vraćam na to, ali ja sam član udruženja odgajivača ovaca Švedske. I pa oni imaju jedan sasvim fin koliko sistem. Su oni daleko od nas? Mislim, ne ovako svakako fizički, su daleko, svakako. Nego mislim u ovčarskoj proizvodnji. Pa jesu, ali kod njih se sve zna i postoji plan i program rada i oni to onako marljivo prate taj program, nema puno odstupanja i da tu uspevaju u tome. Lepo su organizovani. A verujte mi da sve to što oni rade nema velike razlike i to bi mogli vrlo lako da primenimo ovdje. A šta je to što nam fali? Pa sad... Malo smo mi specifični. Moram sad ovo da kažem. Mi smo specifični ljudi po tom pitanju. Jesmo. Dva Srbina... Vratit ću se novčarstvo. Prilikom posjete nekog italijanskog političara Crnoj Gori, ja se sećam toga, pitali su ga, sad ga vodali tamo po Crnoj Gori, kao šta biste vi prvo ovde promenili kod nas? On je bez sekunde razmišljanja rekao mentalitet. Ja sad ne bi ja da menjam nešto ovde, da nekom solim pamet, namećem, što se kaže. Da, nešto, da. Ali bilo bi dobro da shvatimo da mi jedni bez drugih ne možemo, sigurno, odgajivači. Evo sad i ova koronova situacija sa pandemijom, svakako jedna loša stvar, ali ako u tome mogu da kažem nešto dobro, to jeste da polako vide ljudi da ne možemo mi baš, i ovi jaki i veliki, da kažem, odgajivači, koji su imali, ne mogu sami. I oni su videli sad da ne mogu sami. I verujte mi da ja dnevno primim po 10 poziva iz raznoraznih krajeva, raznoraznih ljudi koji u neku ruku, ajde da kažem, vide i spas u ovom udruženju. Ja verujem da mi možemo to zajedno. Vas lično pitam, da, koliko je vaša farma, koje rase držite i šta imate od ovaca? Ja imam trenutno malo više od 100 grla, ali to ću zaokružiti na 100 grla Wirtemberg rase, jer to je neki optimalan broj koji ja mogu da ispratim. Mislim, imam ja kapacitete i za više, ali ipak je bolje da imam taj broj koliko ja mogu da pratim. I za kraj, gde se nalazi udruženje, kako da se učlani čovek koji hoće da se učlani, sve ispričajte ljudima, pozovite ljude. Nisam teo namjerno da uključujem telefon, drugi put kada budete došli sa kolegama, uključit ćemo telefon i otvorit ćemo još veću priču i sa tog ekonomskog aspekta, kako i na koji način, i saradnja sa ministarstvom i sa sekretarijatima i sa svima po opštinama. Ljudi nas mogu kontaktirati putem Facebook stranice Udruženje odgajivača ovaca Srbije. Takođe imamo i jednu stranicu koja se tiče isključivo oglasa, znači samo oglasi Udruženja odgajivača ovaca Srbije. Imamo i našu zvaničnu internet stranicu www.uoosrs, znači skraćenica Udruženja odgajivača ovaca Srbije. Takođe imamo i jednu Viber grupu, oko nekih 200 članova je tu. To nam trenutno služi umesto foruma, ali radimo na tome i da na sajtu se uskoro nađe i forum. Sva pitanja tu pokrećete, sva rješavanje problema. Tako je, apsolutno je sve javno. Sva pitanja rešavamo u okviru tih Viber grupa. Imamo jednu Viber grupu koja se... Kad prođe korona, ja se nadam da ćemo se i sastati da... Naravno, ja se nadam takođe. Marko, puno hvala što ste bili gost i puno uspeha u organizovanju i udruživanju i nadam se da će ona stara floskula, sad već otrcena, ko ima ovaca, da ima i novaca, da se ponovo to vrati. Pa, verujem u to. Puno hvala još jednom što ste bili gost. Hvala vama. Marko Janković, predsednik Udruženja odgajivača Srbije, vaš i moj gost, a mi idemo sad da popijemo, pa verovali ili ne, vina iz Ravnice, vina iz Bečeja. Tomislav Varečka, Vinartoš, Podrum, vidjet ćete kakva on vina ima i šta koju priču nudi, a potom doktor
Vladimir Miklić, vaš i moj gost, bit će ovde. Pričat ćemo o proizvodnji suncokreta za sledeću godinu. Kad neko podigne vinograd na nekoliko hektara, kao što ga je podigao agronom Tomislav Varečka u Bečeju, onda je on pre svega zaljubljenik u vino, pa tek onda čeka krajnji ishod da vidi koliko će profita doneti ova proizvodnja. I zaista lepo je videti čoveka na ovom zasadu koji je slika i prilika i nadležnog resora u poljoprivredi, jer oni su ti koji na bilo koji način pomažu sadnju vinograda. A ako vam kažemo da je naš domaćin rodom iz Neština, a Neštin je na padinama Fruške gore, onda vam je jasno da priča koja će izaći u javnost, a snimljena je u vinariji Vinartoš u Bečeju, ima posebnu težinu. Krenulo je kupiti zemlju, naravno, pošto sam ja teo obezbediti odgovarajuću zemlju za podizanje vinograda i naravno bilo je teško krenuti u to zato što nije niko imao vinograd tu. Znalo se da je nekad bilo, ali to je bilo pre 50-60 godina, u stvari 70 pre agrarne reforme su tu bili vinogradi iskrčeni, povađeni i nešto drugačije bilo gajanje. Po svim onim uslovima ja sam video da tu biti mogli vinogradi, tip zemljišta kao na Bisernom ostrvu gde je slavni krokan već prisutan, znao sam šta mogu da očekujem i tako smo krenuli. Krenuli smo sa internacionalnim sortama. Sortama koje su već proverene, koje su nekako, da bi smanjili rizik. I već je bilo rizik oceanski jako, što smo se upustili na tako niskoj nadmorskoj visini, na terenu takvom, sve to, ali krenuli smo sa Chardonnayom, Rajinskim Rieslingom, Merlot, Cabernet, Frankovku, znači sorte koje su internacionalne, koje su već, što kažemo, dokazane na našem terenu, sličnim terenima. Posle toga smo krenuli sa nešto malo, što kažemo, autoktonim sortom, tamjanike. I znači zadnja sadnja, zadnji hektar je deo je zadnjeg hektara koji smo posadili je posađen i pod krokanom. Dosta je dobro, onako, kako da kažemo, počela je sušno, zima bez dovoljno padavina, sušno, a onda smo dobili tamo negde posle cvetanja, jun, dobili smo dobre padavine, lepo. Nije bilo preterano padavina, mi radimo dosta dobro i to mi je struka zaštitu, pa smo tu dosta i dobro mogli da reagujemo i iskontrolišemo. I na kraju ispala kao jedna od vrhunskih, ja mislim, godina snaža. Imali smo i dobar prinos, i dobar kvalitet, ali dobili smo i, čak ono što kažem, ne, dobili smo kvalitet koji nije po knjigama. Dobili smo nešto što, kod pojedine sorte smo čak i malo veći prinos, kod tamjanike, pokušali smo, tri put smo redukovali, dobili smo već, ali dobili smo i kvalitet, dobili smo i šećere, što kažu da nema ni u jednoj knjizi. A mi smo to uspeli. Specifična godina, dobra, ja smatram, za nas. Vina trenutno odmaraju, 2020. Ona će odmarati, trenutno su završene sve faze, očekuje nas bistrenje, taložena, to tamo negde na proleće ili možda i kasnije, vidit ćemo, neko odležava na finom talogu. Ovo trenutno što konzumiramo je 2019. godina i tek ćemo tada kad vino odmori, kad sazri, kad to svoje, što kažemo, nestane ta mladost, dođe ono, onda ćemo znati šta smo dobili stvarno, za sada obećava. Ali mi ga, iako je mlado, mi ga pa konzumiramo, probavamo, jer jednom je mlado. Kakav je kvalitet grožđa bio? Recimo da smo mi dobijali šećere i sa 22, 23, lepo, imali smo za razliku od prethodnih godina, nije bio takav napad osa i pčela, koje smo, naročito ose su nam, koje su prethodnih godina pravile veliki problem. Ove godine ih nije bilo uopšte, mogli smo da dozvolimo da grožđe normalno sazri do zadnjeg momenta, da nakupi to svoje, da šećere da nakupi, kiseline da mu ne padnu suviše, zdravo, bez bolesti, baš onako, kako kažem, njiški, baš kako bi trebalo. I koliko ste umrali? Mi smo sad negde oko 12 tona, 12 nešto tona ubrali grožđe koje smo preradili sve u našoj režiji. Mi imamo tu prednost što nam je vinograd na kilometar od vinarije. Kako naberemo prvu tonu, u roku sat vremena preradimo. U roku dva sata je ona u tanku, u hladi, sa kontrolisanim uslovima temperaturi. Radimo, naravno, sa tehnologom bilja, pa ono nam je bilja na izvrsu, sa tehnologom koja ne pradi, s nama sarađuje bez stručne podrške, tu nema. Iako mislimo da ljudi svi da znamo, ipak treba nam podrška i radimo tehnološki koje rade moderne vinarije. Nismo toliko ni bogati, ni kako da kažem, da bi mogli da platimo greške. Greške su ovde skupe. I sad, dok gledate ovo, siguran sam u jedno, da vam se javlja želja da i sami uđete u ovaj posao. Stoga i pitanje gospodinu Varečki o tehnologiji sadnje i svemu onom što početnici nailaze na prepreku. Pa recimo da najmanje
Ja kako kažem, najmanji problem posaditi vinograd. Sad, jeste, veliki je posao posaditi vino, podići vinariju, proizvesti prvo vino, treba ga prodati. Jedno je napraviti vinariju, zidove, tankove, vino, ali to treba svemu dušu ubaciti. Treba da ima svoju dušu. Onda dolaziš do prodaje, to je najveći izazov. Naravno, mi smo se odlučili drugačiju strategiju, da ne idemo u velike gradove, da ne idemo u velike restorane. Naši su kupci ovde, ljudi lokalni koji znaju nas, koji su naši prijatelji, koji hoće da slave svoje slavlje uz naša vina. Naravno, ova situacija je trenutno promenila sve to, ali zahvaljujući tome što mi nemamo dosta mušterija u restoranima, u kafiću, mi i dalje imamo naše prijatelje, naše poznanike, naše ljude koji konzumiraju naše ljude. Nisu oni naši kupci, oni su naši prijatelji. I to je nama što nam pomaže i što je strategija i logika ili neki, što kažemo, budućnost naše vinarije, kako planiramo da izgradimo. Pa znači, radili smo sve ono što mislimo da zatraži dobar. Želili smo taj vinograd da izgleda kao ja, kao moćan, da on može da nam da. Jer ja sam mišljenja, ako on živi u tome i ima to što treba, da on može da nam da i grožđe što treba. Naravno, ne idemo na, idemo na kvalitet đubrenja. Znači, sad smo radili podrivanje na 40 cm, ulaganje đubriva koje je neophodno tu sa jačim traktorom da razlijemo. Znači, posle toga na proleće, ide, posle rezidu ide malče, svu lozu iseckamo, vratimo u zemljište, vezivanje loze lukova posle rezidbe. Znači, kad krene zavlačenje, prskanja, zaštita od korova, imamo šišač, to nam je nešto što smo novo uzeli, mašinu za zelenu rezidbu, da bi mogli da održavamo to, to je nešto što nam je jako mnogo para uštedelo. I na kraju, naravno, dođemo do berbe, ali to je onako jednostavno, izgleda ipak to u praksi zavisi dosta i od prirode i od vremena, ali mi se trudimo da mi damo sve što treba, uradimo sve što treba, a sada neke stvari nisu naše nikada. Jesu li velika ulaganja? Najveće su ako nemamo dobro vino na kraju. To je najskuplje. Kad mi proizvedemo vino i kad ljudi, naši prijatelji koji dođu, probaju s nama, ljudi koji se razumeju, mi ne idemo na nekog možda takmiča, odemo da se izmerimo lokalno nešto, ali kad nam ljudi kažu da je to ono što njima treba, ono što mi smo onda znamo da smo. Ako mi proizvedemo i koliko god da smo malo uštedili ili koliko god, onda nema. Cilj je da proizvedemo dobro grožđe, kad smo proizvedili dobro grožđe, onda možemo i dobro vino. A ne možemo da ne spomenemo i koronu. Razgovarali smo o tome barem pola sata. Međutim, za ovaj prilog ide deo koji smatramo da je vrlo interesantan. Pa jako mnogo. Mi smo ovde imali često vikende pune. Ovde su nama ljudi dolazili, proslave, degustacije, vina, obilaske, subota, petkom, mi praktično imamo radno vreme petkom, uveče i subotom i nedeljom i nama su ljudi uvek dolazili, proslave i to je nešto. Ne sa odavde ljudi, turisti iz Beograda, iz Novog Sada. Mi smo već imali organizovano zakazivanje, nemamo onako tipično, obilazak vinarije se vodio i ljudi su želeli i videlo se da ima interes. Sad naravno mi ćemo morati da proširimo kad prođe ovo, proći će ovo. Preživet ćemo. Nije sjajno, nije lako, najteže je ostaviti, imati vino koje je dobro, koje nemaš da prodaš, dolazi novo grožđe. Mi nekako prednost imamo što znamo te kupce, što smo tu lokalno i pokazalo da je to prednost što nismo ulazili, utrčavali u neke, što kažemo, osvajanje neke nove tržište za sada. Ali to nas čeka najvjerojatnije. Ali drugačije kad ti kupac dođe u vinariju, kad je tu, kad ti posvetiš vremena njemu i on osjeti da je dobro došao. Šta imate u proizvodu? Za sada znači 5 vrsta vinskih etiketa, radimo 3 bela vina, jedno roze i naš Cabernet Sauvignon i Merlot Coupage, to znači. Od belih imamo Medenu duž, naravno, dala smo ime lokacije jednom vinu, gde su na vinogradu Medena duž čist rajnski Riesling, Lenka. Bečejci ipak imaju to vezane su dosta za to ime Lenka, znamo istoriju. Plaža naš Chardonnay i malo rajnskog rizlinga je Lenka, imamo Lenku roze od Frankovke sa malo dodatkom Cabernet-a i imamo taj Pešen Cabernet Sauvignon Merlot koji je naše isto. Sve je naše grožđe, sve je našeg vinograda prerađeno u ovoj vinariji sa ovom opremom i znači to je ono što mi nudimo sada, ali nudimo ono što ljudi mogu da osete, da dođu, da kupe, da vide, da upoznaju, da degustiraju, da obiđu ako žele vinograde, da budu uključeni u našu priču. Tomo, koji su vam naredni koraci? Šta vam je plan? Plan? Me jako sam rekao ove planove što imam da ovo sve, jer ljudi su mislili da ja maštam.
I došli smo tu gde su planirani. Plan je da iziđemo na 5 hektara u naredne 3 godine i da se izmestimo sa ovim turističkim delom negde na prometni put. Da možemo da primimo autobuse, da možemo turiste, goste, to nam se pojavilo traženje. Mi smo malo ovde u urbaninom delu, treba i tamburaši nekada zasviraju, zasviraju, malo nas je strah da to ne bude glasnije, ipak tu ima ljudi koji žive. I znači, cilj je da taj turistički deo izmestimo, da možemo da primimo autobus, da ljudi se osjećaju komfortno, da ljudi mogu da dođu, da obiđu. Ovdje mi imamo tu mesto za 50 ljudi sve, ali se pokazalo da zahtev je tržišta ili zahtev naših ljudi, poznanika, prijatelje, da traže mesto gde možemo da primimo 100, 150 ljudi, da dođe, da osjećaju se opušteno, da degustiraju vino, da čak i prenoće. E, to je nešto dugoročno. Ova sadnja 5 vinograda i predaja je kratkoročno, a ovo je malo dugoročnije. I mogu da vas nađu ljudi ovde u Bečeju, vi ste tu blizu na obali Medenjače, što bi se rekli, na obali Brzatis. Mi smo na granici, između Banata i Bačke. Mi smo na obali stare mrtve Tise, vinogradi su između dve Tise, mi smo tu, lokalno pustili smo temelj, ovo ne možemo mi da preselimo, mi tu živimo, mi smo deo ove priče, mi smo ovde. I ljudi se osjećaju slobodno, ovi koji su naši, prijatelji. A oni koji nas gledaju sa strane? Slobodno nek se jave, nek dođe, mi smo otvoreni, porodična vinarija, uvek su dobro došli. Šta pijemo? Pijemo 2019. Frankovka Roze, Lenka Roze ime, 90% Frankovke, 5%, 6% Cabernet i malo Hamburga za miris. Da zaključimo, probali smo vina i zaista su izuzetnog kvaliteta. To su vina koja greju dušu, koja mirišu i koja te dovode u stanje sreće i zadovoljstva. Zato vinarija Vinartoš iz Bečeja je ime koje morate zapamtiti, jer svi rade ovaj posao i svi imaju dobra vina, ali vinarija Vinartoš iz Bečeja je nešto posebno. Da, evo nas u samoj završnici, a vidjeli ste kakva je situacija u vinariji Vinartoš, ali mi pričamo sada o najlepšem cvetu kada procveta, o suncokretu. Doktor Vladimir Miklić, vaš je moj gost. Dobroveče, da mi došao, doktor. Dobroveče. Analiziramo učinak ove kulture na našim njivama, proizvodnji suncokreta 2020. godina sa aspekta korone ne ponovila se, a sa aspekta proizvodnje? Pa, sa aspekta proizvodnje suncokreta možemo reći da godina nije bila blistava, znači, ali u svakom slučaju možemo reći da ipak kad sve skupa, da kažem, podvučemo, sad sam dobio neke podatke iz, ajde kažem, ovih krupnijih proizvođača iz celog sveta, ipak je to bila, u proseku govorim, pošto je bila na nekim mestima gde je bilo i podbačaja, u proseku dobra proizvodnja, znači sa nekim prinosom od 2,97, eto tu smo negdje ispod 3 tone ovaj put po hektaru, na nekih 220.000 hektara i ta proizvodnja nije mala, mada je bilo, da kažem, nekih neobičnih pojava, pogotovo u toj nekoj fazi nalivanja zrna gde je došlo negde do prevremenog zrenja, gde je možda masa hiljadu semena bila neobičajno mala, što je dovelo opet do negde na nekim lokacijama niže prinosa. Ali u proseku to je blizu 3 tone i ja sam gledao sada Mađarska, Francuska, Rumunija, Bugarska, mi smo opet iznad njih, znači, naravno i Rusije i Ukrajine. Generalno u većini zemalja je nešto malo manji prinos nego što je bio zadnjih par godina, nešto niži iz raznih razloga, ali kažem, možemo reći da je solidna bila godina, dobra na kraju krajeva i bilo je tu i rekordnih prinosa i da kažem, ja gledam po našoj semenskoj proizvodnji također, koja je bila odlična, jedna od najboljih koju smo imali. Gledam po našim ogledima koji sad su stigli, obradili smo rezultate i onako vidimo da je to nešto ispod prošle godine i ispod i pretprošle, ali i dalje solidna godina. Kažem, Srbija ima agroekološke uslove stvarno povoljne za suncokret i vidi se da čak i kad godina nije najbolja, ona je i dalje eto, ispade najbolje u Evropi. Najbolje u Evropi i pored toga. Zaista postoje. S aspekta zaštite, doktore, nismo pričali dugo. Kako je tu bila situacija? Da je bilo problema sa bolešću, sa nekih? I šta je to što se pojavljuje od tih bolesti u našoj zemlji kada je suncokret u pitanju? Šta ga najčešće napada? Imamo nekoliko. One bolesti koje napadaju, da kažem, u nekim ranijim fazama vegetacije, to je, da kažemo, ili semenom, to je plamenjača, ajde da kažemo, ona je verovatno ekonomski najznačajniji, ali ona se javlja u pojedinim godinama i ona se rešava na dva načina. Rešava se pre svega stvaranjem otpornih hibrida,
A da pomenem da naš institut ima manje više sve hibride otporne na rasadne plamenjače kontrolisane, one koje su prisutne u zemlji, mada se pojavljuju nove rase i mi sad imamo već novi hibride, recimo Sanol, NS Sanol, naš olinski hibrid, ima sada već jedan novi gen ugrađen, znači koji reguliše otpornost na nove rase plamenjača koje se polako pojavljuju. To se i drugi način borbe jeste tretmanom semena. Mi koristimo Metalaxil, Apron, i to je najčuveniji preparat u svakom slučaju za ove namene. Ali, kažem, ima godina kad to ne bude problem, ima godina kad ima. Možda veći problem predstavljaju bolesti koje se javljaju u drugom delu vegetacije, dakle, posle cvetanja, odnosno, infekcija se dešava u cvetanju, a to su pre svega sklerocinija, dakle, bela trulež, koja se može javiti i na korenu, i na stablu, i na glavici, razne, u tri forme, da kažemo, ali i ona je daleko manje prisutna nego što je bila, recimo, pre nekih 10 godina i tako dalje, kad smo imali, nažalost, za tu bolest slabo ima leka, unosi se tolerantnost, možemo reći, otpornost ne možemo reći, i sad su i naši hibridi sigurno tolerantniji nego oni stari, ali da je postignuta potpuno otpornost, nije, polako je kod nas počela upotreba fungicida koji je možda efikasniji za druge vrste pegavosti, za pegavosti tipa alternarije, tipa septorije, tipa botritisa, recimo, znači isto kao jedna od bolesti. Sve u svemu, u našim uslovima bolesti suncokreta nisu veliki problem, to je zaista činjenica i kod nas se i dalje vrlo malo koriste fungicidi, recimo odnosno jednu Mađarsku koja zbog klimatskih uslova i više koristi fungicide. Počeli su veći proizvodači da koriste fungicide i treba o tome razmišljati, ali mi ih koristimo naravno u semenskoj proizvodnji kompletno, jer ipak je to jedna mnogo, da kažem, financijski vrednija proizvodnja koja može da podnese taj dodatni trošak. Treba o tome razmišljati. Postoje i novi fungicidi koji, kažem, pomažu u tome, ali sreća naša što imamo zaista povoljne uslove i što bolesti nisu glavni faktor još uvek u Srbiji koji možda utiče na prinos. Koje su hibridi dobro poneli ove godine i po regionima vaši? Kada je u pitanju novosadski sortiment, možemo reći da se u grupi klasičnih hibrida, pored Ronina koji je već godinama šampion i Krune koja je također odlična u prinosu, ali ima neke svoje druge prednosti, obzirom da je niska i ranija skoro 5-6 dana nego većina drugih hibrida, novi hibrid Kiril koji ove godine prvi put lansiramo i koji treba probati, koji je već 2 godine tu, kažem, rame uz rame sa Roninom i malo ga je i pretekao. Mislili smo da ćemo 10 godina napraviti bolji hibrid od Ronina, ispalo je da smo posle 2 godine napravili hibrid koji je možda i bolji. To ćemo još da vidimo, treba da se oni još dokažu. U svakom slučaju, ovi su se dokazali. To govorimo o klasici, a inače u grupi sumo hibrida koji su najzastupljeniji na tržištu našem, pa nama se najbolje pokazuju, znači Sumo 2, Sumo 1 i NS Sumo San. Orfej je zanimljiv zato što je rani i ako govorimo o rekordima, eto, najavit ću da imamo jedan novi hibrid, neki koji su zainteresovani, bit će hibrida za oglede, nešto što će tek biti tamo 2022. u ponudi, ali to je hibrid 8002 koji izgleda nešto novo sasvim donosi i koji je izuzetno dobro se pokazao ove godine. Dakle, rekao sam od klasike, ajde da kažem još i od ovih grupe Clearfield, Clearfield Plus, pa najbolje se pokazao Pegas. Znači, da izdvojimo ovde jedan, to je Pegas, i ajde Smaragd od CLP, a od konzumnih je najbolji bio Leviatan. Tako da, znači, to je ono što je... A po regionima gledajući, bilo je jako šareno. To je ono što je već... Što postaje karakteristika neka... Mi pričamo o globalnim problemima klime, a ja nekako shvatam da je to sad jako lokalno postalo... Negde dobije kišu, negde ne dobije, negde ovo, da. Velike su razlike, da, nekada ide front kiša, kiša padne u Vojvodini, imali smo kišu, idemo dalje. Ne, sad kiša pada lokalno, nekako se dešavaju... Mi imamo oglede postavljene u, ne znam, na 15-20 lokaliteta u Vojvodini i centralnom delu Srbije. Toliko su razlike, vidite iste hibride. Kad vidite u istom danu, isti hibrid posijan možda istog dana, nekad toliko izgledaju različito kao da sam otišao u drugu državu, a ne da sam prešao 50 km. A u isti dan se jedan isto sve različio? Sve isto i uslovi su, recimo, slični, oni zemljišnji, ali nisu klimatski. Tako da, vidjet ćemo. Znači... Od ovog trenutka broj telefona vidite ispisan na ekranu. Ukoliko imate pitanja za doktora Miklića, izvolite, postavite.
Pomenuli ste semensku proizvodnju. Šta se tu dešava? Jeste li spremni, spremno dočekujete? I ono što uvek zanima ljude jeste da nema zemlje, čini mi se da nema našeg suncokreta. Da, to je, nažalost, činjenica. Generalno gledajući, mi, evo i ove godine ćemo učiniti još poseban napor da se vratimo, jer po hibridima to zaslužujemo i to se vidi, znači, i u ogledima poljoprivrednih stručnih službi, i to znaju naši proizvođači koji su nam verni, ali činjenica jeste da, naravno, velika je konkurencija, i to treba reći. Žestoka. Zaista je izuzetno žestoka. Sliča ko na kukuruzu, da kažemo, znači, po pitanju, to toliki broj kompanija prisutan. Nema svetske kompanije koja nije prisutna. I, važno je reći da smo mi, što se tiče semenske proizvodnje, potpuno spremni. Imali smo zaista odličnu proizvodnju, dok je, recimo, proizvodnja u nekim zemljama koje se bave, koje imaju mnogo veću generalnu proizvodnju, jeste, na primjer, Rumunija, je izuzetno podbacila. Izuzetno. I mi smo imali jednu malu, srećem parcelu, samo jednu malu, gde je baš onako dosta bio loš prinos. Neverovatna suša se desila u Rumuniji, kakva nije bila, kažu, 60 godina u nekim regionima, gde se inače suncokret tradicionalno gaji. U svakom slučaju, ono što je loše, pored toga, na stranu sad dalje institut će se vratiti, siguran sam, već ove godine vidjet ćete da će biti mnogo prisutniji, a za 2-3 siguran sam još daleko više, na neki nivo koji institut sigurno zaslužuje sa kvalitetom sortimenta. Ali ono što je, gledajući za državu, šta je problem, po meni je problem što se generalno malo semenske proizvodnje organizuje u, ok, mi radimo semensku proizvodnju i možda još par kompanija koje rade kod nas, ostali iz raznoraznih razloga rade u okolini, znači rade u Mađarskoj, rade u Rumuniji. Semenska proizvodnja je naravno mnogo profitabilnija od merkantilne i mislim da je velika šteta. Nije to samo korist za proizvođače, za farmere, to je korist za prerađivače, za poljoprivredne stručne službe, za kompletnu državu, svi koji su uključeni u to. Znači, oni koji prodaju hemiju, koji se rade doradom i tako dalje. Znači, ceo jedan segment tu postoji koji je zakinut po meni. Mi možemo više da gajimo semenskog suncokreta i trebalo bi da ga gajimo više. Je li ima prostora za to? Nije lako naći... Jer znate i sami da treba izolacije, treba svega. Nije lako naći izolaciju. S jedne strane imamo i zakonsku regulativu koja naša je stroža nego, recimo, u Europskoj uniji po pitanju prostorne izolacije koja je problem. Ali, recimo, ono što ja mogu da kažem jeste centralna Srbija koja neki delovi vrlo malo gaje. Ajde, imamo delove i koje gaje suncokret. Merkantil izuzetno su dobri za srpsku proizvodnju. Pa najbolje mi skoro zbog tog, da kažem, kvaliteta koju ostvarujemo u centralnoj Srbiji, u istočnoj Srbiji, deo semenske proizvodnje radimo tamo i to je onako jedna sigurna proizvodnja gde imate siguran kvalitet. Mi smo odavno otišli, da kažem, raširili proizvodnju, ne možete biti samo u Vojvodini, nekada smo imali pred 10-15 godina situaciju da ta sklerocinija koju sam pomenuo napravi neverovatne štete i u Mađarskoj, recimo. Niste vi nigde otišli, ako sejete tu Segedin i šta da sejeli smo i tamo puno, ili recimo tu Banac, rumunski Banac, to je isti klimat, ista zona. Vi morate otići u istočnu Srbiju, centralnu Srbiju, ako je to Rumunija, to je onda tamo iza Karpata, znači da taj rizik proizvodnje koji naravno postoji smanjite i da jednostavno ne zna se nikad šta će biti. U svakom slučaju ispalo je da je dobro bilo, mi smo ove godine imali proizvodnju, eto malo nešto i van, ali uglavnom 90% radimo u Srbiji i šteta što još neko ne radi jer ima tu i doradnih centara. Gde izvozite? Pa najviše se izvozi u Rusiju i Ukrajinu, one jesu najveći proizvodjači, da kažem, suncokreta i ove godine veliki je zahtev, nikad ranije nismo počeli doradu, nikad ranije nismo već deklarisali seme i spremili jednu veliku količinu koja treba krenuti za Rusiju baš ovih dana. Izvozimo u Bugarsku, Rumuniju, u Mađarsku nešto manje jer tamo je izuzetna konkurencija zbog izuzetno visoke cene semena. Španija, znači Italija, to je ono što radimo, znači, direktno. Ukrajinu sam pomenuo, naravno, mi smo tamo među liderima, kada su u pitanju površine. A, naravno, mi imamo i onaj segment gde imamo zajedničke hibride sa mnogim svetskim poznatim kompanijama. Preko tog segmenta prisutni smo i u mnogim drugim. Hrvatska je, recimo, manji proizvođač, ali sve više se vraćamo i u Hrvatsku. Da, ona nema toliko, naravno, proizvodnju suncokreta. I sad... Šta se traži od hibrida kada idete vani? Pa, kao i u Srbiji... Da li kao u Srbiji ovde ili neki... Slično, kada je u pitanju, znači, ovako, u Srbiji i u, recimo, Rumunije, Bugarska, dakle, pa sad možemo reći i Rusija i Ukrajina, najzastupljeniji segment jesu sada sumo hibridi, odnosno hibridi koji su
tolerantni na trimetilon metil, a recimo Mađarska više traži Clearfield, Clearfield Plus, tamo raste brže, ova Francuska traži olejinske hibride i mi tu imamo jako, jako dobar, dobar program, izuzetno dobar program, olejinskih hibride se inače... Znači Francuzi tu su... Da, oni traže visoko olejinske hibride koji se inače bolje i plaćaju. Halo! Halo! Dobro večer! Dobro večer, Slaviša. Pozdrav za tebe i za profesora. Hvala to. Dobro večer. Dobro večer, čujemo se, izvolite, hvala vam. Miroslav Novi Sad. Kako si, Miroslave? Evo, gledamo emisiju. Hvala, odmaramo. Lepo, izvoli. Pitanje za profesora, pošto tu smo, da kažete, u komšiluku, nešto zemlje radim na Mišeluku, u blizini televizije, šta predlaže, nikad nismo sejali tamo, pa možda bi probali nešto. Hvala, hvala što nas gledate. Pa evo... To je taj deo da, područja Fruške Gore. Sad je tu najvažnije pitanje zastupljenost korova i za koju će se tehnologiju odlučiti, Miroslav. Dakle, da li je, da kažem, zakorenjeno zemljište u toj meri da bi trebalo ići sa, ne znam, ili sumohibridima. Pa, tu koja je prednost kad koristi sumohibrid? Pa prednost je ta što će lakše, odnosno na ovaj klasični, lakše će rešiti širokolisni korov, čak i palamidu. To je i za, da kažem, obzirom da su ti herbicidi, sad su prisutni dosta jeftini herbicidi, za prilično, da kažem, sa prilično malo ulaganja. Ako je njiva, da kažem, čista od korova, ja bih preporučio da se ide na proizvodnju, znači, klasičnih hibrida. Ako je normalna, regularna rok setve, sigurno preporučuje da ide Ronin, eventualno Kiril, a Krunu možda također, ako će malo kasniji rok, eto, od ta tri, znači, preporučio bih, kažem, pitanju klasičnih hibridi. E sad sve zavisi, kažemo, od zakorenjenosti i sad ne znam, ovaj, na osnovu toga... Ta visina nadmorska, koliko utiče na proizvodnju? Pa utiče, ovaj, da kažem, ajde, srećno, nije Fruška Gora visoka planina, da, niti je Mišeluk na nekoj visini, da, da, ne toliko da bi sada uticalo na sortiment. Znači, sad sve se više u Sremu, inače, ga i suncokret. Sad vi, kad ja obilazim, nekad nisi mogu vidjeti suncokret, sad, baš sam ovog leta dosta obilazio, ima ga na sve strane, taj potez Neštin, Susek i tako dalje, možete vidjeti jako puno suncokreta i vidim da se gaji, da kažem, maltene vrlo skoristi sortiment kao i ovaj koji se gaji, znači, u, da kažem, baš u Bačkoj, pogotovo u Banat. Nemamo nekih limita po tom pitanju, uvek kažemo ako je neki teren gde su vetrovi, recimo, mogući, onda bih sigurno preporučio Krunu, jer je to izuzetno tolerantan hibrid na uticaje oluja, vetrova i tako dalje, odnosno na poleganje. Nizak sa vrlo jakim stablom. Dakle, to ako ima, ako je taj potez podložen sa nekim, da kažem, jačim eventualno vetrovima, zavisi kako je i orijentacija brda u okolini. Ali u svakom slučaju, zavisno od toga, mislim, možemo se i čuti neka... Ovaj, se javi pa će da može, gospodin, se dogovorite. Da. Kad pogledamo... Da li smo iskoristili potencijale zemljišta, uvek pitam i za uljanu repicu, i za suncokret, i za ove druge biljne vrste, ispod Save i Dunava u dovoljnoj meri? Sigurno da ne. To je nešto što je odavno mi govorimo sa Instituta za ratarstvo i povrtarstvo. Naravno, za uljanu repicu, mislim, uopšte nismo iskoristili potencijal. Imamo limitirajuće faktore, to je tačno, ali sigurno da bi se trebalo da se više gaji u Srbiji. Iz više razloga, ne samo zbog, mislim, potražnje biodizela i svega toga što nas sigurno čeka, nego i zbog toga što je ozime kulture u svakom slučaju često bolje podnesu ove, da kažem sad, malo ekstremnije uslove kada je u pitanju, recimo, nedostatak vlage i tako dalje, a suncokret pogotovo, suncokret se dole odlično može gajiti bez ikakvih problema i mislim da šteta što se ne gaji više. Malo se sad širi, ne malo, već nekog godina, tu je stig, ipak seje istočna Srbija, ali ovaj drugi deo koji bi mi smo sejali u Svemirski, znamo da može da se odlično proizvodi suncokret i trebaju, tamo se gaji pšenica, kukuruz, treba ubaciti i treći još jednu kulturu. Halo! Dobro večer. Dobro večer! Pozdrav vama i profesoru. Imao bi jedno pitanje, pošto sam sejao Krunu. Sad razlika u prinosu sumo i tih redovnih hibrida, da li ima neke razlike što se tiče prinosa. Odakle zovete? Petrovaradin. Hvala što nas gledate. Pa, u principu, mi smatramo, i to se ne odnosi samo na našu selekciju, nego i generalno na sortiment, da, znate kako je, kad vi unosite
nešto novo i kad, znači, kad smo uneli, da kažem, te nove gene, da napravimo takve hibride, sumo, isto važi i za Clearfield, tu se pojave neki problemi koji dovode do toga da možda u prvoj generaciji imate nešto niži prinos nego što imate sa klasičnim hibridima. Ja mislim da su sada i sumo hibridi i Clearfield već skoro dostigli klasične po tom pitanju, jer to već nije prva generacija, to je već druga, treća generacija hibrida, ali ja bi i dalje iz dva razloga dao prednost. Znači, ako neko ima čistu njivu, ako nema problem sa korovima i može da to reši, ja bih se odlučio za klasiku zato što smatram da su klasični hibridi, generalno gledajući, kažem, to važi i za druge semenske kuće, najčešće ipak nešto sa većim potencijalom, što ne znači da će oni uvijek dati veći prinos, tako dalje. I druga stvar, ne treba forsirati nijednu tehnologiju previše, zato što i proizvođači hemije kažu da ne treba ići na istu njivu, ne znam, sa nekim od ovih herbicida koji se koriste ovim tehnologijama češće nego svake četvrte godine, a to se ipak od nas radi, jer ćemo tim previše čestim korištenjem pojedinih herbicida sigurno mi izazvati pojavu rezistentnih korova, to je jedan problem, i toga već imamo u okolini Novog Sada i već možemo reći u dobrom delu Vojvodine, rezistentnog, ajde, sirak je iz drugog programa problema, ali tu je rezistentan, znači ambrozija je rezistentan, rezistentan štir su se javili. I druga stvar, samonikli suncokret koji u sebi ima otpornost na herbicide, naravno da je izuzetno težak za uništavanje u nekom drugom usevu, a mi ako suviše forsiramo, znači treba odvagati tehnologiju, kažem, ako je njiva čista, ja bih se odlučio za klasiku, ako je problem, recimo, volovoda i nekih, recimo, čička i tako dalje, tu je Clearfield, tako je, ili Clearfield Plus, još sa jačim, da kažem, efektom na korove, i sigurno sumo ako je palamida i ako su, da kažem, čitav spektar širokolisnih korova koja ona pokriva. Ja mislim da je gledalac zadovoljan, rekli se ćemo da nagradimo dva gledalca. Da, sigurno. Od ovog trenutka broj telefona. Prva dva gledalca koje se budu javila i odgovore na pitanje, ja ću im postaviti pitanja, znači šta ćemo da... Koji hibrid? Pa ja mislim da ipak najbolje da sami izaberu. Da sami izaberu. Evo, ne bih ovaj... Ja ću im postaviti pitanja, dva pitanja ćemo postaviti za dva gledalca. Recite mi, kvalitet ste rekli dobro, da li je se tretira seme? Da, naravno. Sem za organsku proizvodnju gde mi pripremamo posebne partije semena koje su netretirane sa svom potrebnom dokumentacijom i taj segment polako raste. Naravno, još uvijek je vrlo mali, ali inače ga tretiramo sa fungicidima, znači Apron i Maxim, to su najkvalitetniji fungicidi namenjeni za suzbijanje prouzrokača bolesti. Da, obavezno tretiramo i koristimo i polimer Sepire koji drži ta dva fungicida na semenu i prilikom manipulacije semenom nema onog, da kažem, prašine koja se diže, znači ekološki je, da kažem, mnogo prihvatljivija cijela ta varijanta kad se koriste dobri polimeri kao što je Sepire. Ili imamo neku na vezi? Halo. Halo, dobro večer. Dobro večer. Odakle zovete? Iz Manđelovca, kod Sremske Mitrovice. Vi Sremci, samo mi recite, da li ste zapamtili dva hibrida, da nam kažete, koji ima NS? Ako možete da ponovite pitanje, nisam čuo. Da nabrojite dva hibrida, ovoliko koliko smo pričali, dva hibrida nam recite koje proizvodi Novosadski institut, pa da vas nagradim. Sumo 1 i Sumo 2. Eto, dovoljno ste. A šta za Manđelos? Šta da... Pa ne znam, ja mislim da ne bude, gospodin. Za Manđelos sve zavisi, opet kažem, od koja... Evo, stavite podatke u režiji, znači, i čućete se sa doktorom Mitrićem, vi ćete izabrati jednu setvenu jedinicu. Eto, je prvi gledalac se javio iz Manđelosa, eto, znači, eto, Srem smo za... Očigledno će Sumo izabrati, čini mi se, čim je rekao Sumo 1 i Sumo 2. Ali nema veze, neka proba, u svakom slučaju, naši Sumo hibridi su zaista dobri. Da, Sumo 2, kod Nandora Kovača, Sumo 2 i čak i potencijal, onaj koji je... Dobijali smo kod njega i 5 tona po hektaru. I više, imao sam prilike da tako genetski potencijal neki je... Jeste, bukvalno ispunjen genetski potencijal. Što bi se reklo. Imamo neko na vezi? Dok čeka... Halo? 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 Da sačekamo malo da... Halo? Doktore, ova malo sumorna svakodnevica, da li će malo delovati deprimirajuće za buduće useve? Da, kako bi rekao, sad u kom smislu misliš? Pa mislim da, evo sad, kukuruz je dobio veću cenu,
oni iz drugi su dobili, da li će to uticati na smanjenje površina pod suncokretom ili nešto tako? Pa ja mislim da neće to... Jer vidim da je ulje poskupelo, pa zato i to kažem da neće... Ne očekujem ja neku veliku promenu. Imamo nekog na vezi, pa ćemo. Halo? Halo? Dobro večer. Dobro večer. Iz Bukovca zove Miroslav. E, Miroslav, ajde da čujemo. Treba mi odgovor. Samo mi recite dve zemlje u koje izvozi NS seme, suncokret. Rusija, Hrvatska, Rumunija. E, dobro, hvala. Ostavite podatke u režiji, znači završili smo sa nagradnom igrom. Izabraćemo Miroslav, pa ćete čuti. Za kraj mi recite ovo, hoće li ovaj što da, tiče... Da, pitanje površine očekivanja. Pa prvo, i cena suncokreta je bila veća ove godine u odnosu na prošlu godinu. Znači, ne mogu da kažem sad da je bila nešto spektakularno veća, ali jeste bila veća. Ali druga stvar koja kod suncokreta sigurno utiče da su stabilnije površine jeste što on zaista se pokazuje kao najstabilnija proletna kultura. Pogledajte prinose, ja kad gledam, znači sad mi iz godine u godinu, to su toliko sad malo odstupanja od proseka i čak kad dođu zaista veliki ekstremi, suncokret to ne bude podese. Ipak to ne mogu da podesu druge proletne kulture. I naravno... Optimista ste. Jesam zato što je činjenica, znači da na pojedinim zemljištima stvarno... Postoje, znači, delovi Južni Banat, Sever Bačke i tako dalje, gde, naravno, treba slobode da ide, ali suncokret ima svoje mesto, on može bolje da tim slabijim zemljištima da da rezultat nego što mogu neke druge, mnogo zahtevnije kulture nego što. Tako da očekujem da se sa nekih 200, 220, pa možda i ponovo 240 koje smo imali, ali ne očekujem tu negde van tog raspona između 200 i 230, da kažem, hiljada hektara. A cena ulja? Da, zaista je neobično. Ja isto, da kažem, nisam iz uljarske branše. Nisam očekivao, ali... Nisam iz uljarske branše. Cena, reakcija je to na ono što sam vam rekao, ja pretpostavljam, a to je da je niži prinos u glavnim proizvodjačima, znači i Rusija i Ukrajina imaju niži prinos nešto nego što je... bio prošle godine. 150 dinara litra ulja. Da, to je... Znači, i još i ove druge okolne zemlje velike, kao što su Bugarska i Rumunija, također nešto niži prinos. Skoro svima je nešto niži prinos. To je neka reakcija, verovatno. Da li je opravdan ili nije, sad to već... O tome nećemo da pričamo, nismo kompetentni, što bi se rekao. Hvala vam puno što bili gost i družit ćemo, posle nove godine ćemo se družiti. Tako je. Doktor Vladimir Miklić, za kraj smo ostavili jedan prilog Vojvodina šuma. Zaista, ovo treba svi da prosledimo i da u našim mestima počnemo da razmišljamo da što više sadimo drveća. Prijatno i sve najbolje. Vidimo sledeće subote sa novim gostima i novim temama. Kako je lepo kad ideš kroz vojvođanska polja, kad vidiš da ljudi sade. I krajnje je vreme da se uozbiljimo i da naše njive zaštitimo od vetrova sa pojasevima šumskog drveća. Da damo priliku i pticama da lakše mogu da dođu do hrane. Koristi je bezbroj od ovakve akcije koju su ovih dana sproveli ljudi iz javnog preduzeća Vojvodina šume, darivajući opštini Novi Kneževac sadnica i sadnica biljaka i biljaka. Namerno ovo kažemo, jer taj broj je izražen u slici, a ova slika koju smo zabeležili zaista vredna je pažnje šire javnosti. Povodom ove akcije u opštini Novi Kneževac zabeležili smo i izjavu direktora javnog preduzeća Vojvodina šume Rolanda Kokaja. Danas ćemo na više lokacija u opštini Novi Kneževac zasaditi sadnice. Sadnice nismo stihijski slučajno birali, nego su to izabrali šumarski inženjeri iz javnog preduzeća Vojvodina šume. Sadnice su negovane u rasadnicima javnog preduzeća Vojvodina šume, posebno za urbane i za parkerske prilike. Zato ćemo danas sa predstavnicima udruženja za Novi Kneževac zasaditi oko 430 sadnica. Inače, vrednost donacije je preko 250.000 dinara. Između ostalog bit će posađeno lipa, smrča, brest, evodija, kleka, gorski javor i razne
tu je, pa ovim prilikom ću da se zahvalim i dobrovoljcima koji će da se odazovu na današnju akciju. Treba da istaknem da Vojvodina šume gazduje na preko 75% šumskih površina u Vojvodini i drago nam je da možemo da učestvujemo u ovakvim akcijama. I bili smo i ranije partneri i donatori sličnih akcija, pa mogu da obećavam da ćemo i to i u buduće raditi. Treba da napomenemo da smo svesni činjenice da je Vojvodina poljoprivredna regija već više stotina godina unazad i da je šumovitost jako niska. Pogotovo je to karakteristično za sever Banata gdje se sada nalazimo. To je jedan izazov za društvo kao celinu da nađemo odgovore na to pitanje. Trebaju nam nove površine da mi pošumovitost povećali. Ova današnja akcija nije tipična aktivnost šumarske struke, jer ovo nije pošumljavanje, nego ozelenjavanje urbanih površina, ali sa današnjom akcijom radimo i jednu drugu važnu stvar, to da pokažemo dobar primjer, pa tako stvaramo novi ekološki i svjesni sistem vrednosti i u tome ogromnu ulogu imate vi kao mediji, jer ako je jedan pojedinac bude ekološko svjesni, onda smo postigli taj drugi cilj, jer vidimo da je priroda nemilosrdna i da moramo da menjamo navike. Naravno, šumarski inženjeri su aktivni, više puta su dolazili za Novi Kneževac i dali smo i pismeno uputstvo kako se i sadi, kako se u buduće neguje te sadnice, i te sadnice su otporne za urbane uslove, zato su i pažljivo odabrane i celo vreme će biti prisutni naši šumarski inženjeri da poprate ceo proces. Ovakve stvari vrednije su danas od bilo čega. I u našu sumornu svakodnevicu, začinjenu koronom, vraćaju osmeh na lica. Zapravo, vratiti se prirodi i šumi znači vratiti se sebi, vratiti se izvornom načinu života, pobeći od asfalta, udisati čist vazduh i biti srećan, pa i praznih džepova. Zato direktoru javnog preduzeća Vojvodine šume, Rolandu Kokaiju i njegovom timu od srca čestitke, i kad god budu radili ovako nešto, neka zovu. Stići ćemo i peške ako treba, jer ovo je jedan novi talas koji je zapljusnuo Srbiju, kojem treba svi da se odazovemo. Svaka čast!